Na Kubi je prošlost uvek tu. Ne samo u pesmama i zgradama koje odolevaju vremenu, već i u razgovorima običnih ljudi. Pitanje koje često lebdi iznad Havane glasi: da li se živelo bolje nekad, dok je Fidel Castro bio živ, ili danas kada je sve više privatne inicijative? Evo šta kaže Marcelo, vozač koji je prošao i jedno i drugo vreme. Bueno, comparar la vida ahora en estos momentos. Uporediti život sada i u vreme kada je Fidel Castro bio živ je teško. To su dva različita vremena. Kada je on bio živ, sve je bilo u vlasništvu države. Nije bilo privatnih poslova. Država je sve vodila. Sada, u ovom trenutku, kada Fidel više nije predsjednik, došlo je do promjena u zemlji i dozvoljeno je imati manje privatne poslove, kao što su ovi kabriolet taksiji. Ima i privatnih restorana, malih kafeterija. Sve su to porodični poslovi. Tako da, sada, oni koji imaju porodični posao tog tipa, žive komotnije nego ranije za vreme Fidela kada je bilo samo državnih poslova i državnih plata. Sada možete raditi za državu i državnu platu ili imati privatni posao. Tako da je za vreme Fidela bilo određenih prednosti, a ovo vreme nosi svoje prednosti. Za Kubu se može reći da je najveći muzej old-timera automobila na otvorenom. Posle pada Batiste, na Kubi je ostalo oko 50.000 američkih automobila iz perioda 50. godina. Pored tih automobila, na ulicama je moguće vidjeti još i rusku Ladu.